Poslednjih godinu dana velika je pomama za intervencijama smanjenja želuca. Indi, Darko Lazić, Ana Nikolić, a nedavno i Dejan Milićević. 30 godina ja vodim računa o drugima, 30 godina ja ulepšavam druge i onda na kraju dođeš do toga da imaš 150 kila, 147 tačnije koliko sam ja imao kad sam otišao na operaciju. Ja sam rekao dosta je toga, zašto ne bi, znači posle 30 godina rada, sebi poklonio pažnju, sebe sredio i konačno došao u, da kažem, oblik kakav ja stvarno zaslužujem. Radim lepe ljude, slikam lepe ljude, ja sam lep čovjek, zašto ne bi bio normalne kilaže. Tako da nisam imao nikakav strah, odmah sam se odlučio na tu soluciju i bilo je sve super. Kako izgleda život nakon jedne ovakve intervencije? Prvenstveno dobijate samopouzdanje i zdravstveno se regulišete. Znači, to je najbitnije. Ja više nemam hipertenziju, ja više nemam bolove u zglobovima, nemam više bolove u kolenima i ne pijem više, da kažem, ranije me stalno bolila glava, naravno ta težina je imala niz nekih nuspojava, tako da sve to što je, da kažem, težina pravila, te se dijabetes, najbitnija stvar, nemam više dijabetes 2 u kom sam bio, tako da mnoge stvari mi je rešila, da kažem, ovaj gubitak težina, a da ne govorim o estetskoj varijanti gde normalno odlazim u prodavnicu i kupujem normalan broj garderobe. Ne više da se moram da šijem kod Schneidera. Milićević je na sceni dugi niz godina i nema sa kim nije radio. A kako on komentariše to što danas svako hoće da postane poznat? Nije mogla ni svaka da peva, nije mogla svaka ni da snima sa mnom. Mislim, nekako se znao neki red. Sad sa pojavom interneta svako sve zna najbolje. Postoje razni tutoriali, da ne pričam, ajde o pevačicama nemam šta ja da pričam, to će već da pričaju ljudi koji se bave muzikom i koji najbolje poznaju ovaj ceo taj, sad svaka može da se autotunom dovede do toga da pristojno zvuči. Pritom sad se snima neka čudna muzika, hvala Bogu, pa polako odumire taj neki trap ili kako to oni zovu, to nešto gde se mumla, gde se ne peva. Hvala Bogu, još uvek se ti evergreen hitovi su hitovi koji se stvarno pevaju i to sve ostaje, ovo sve drugo jako brzo prolazi, tako da, eto, to se sve menja, a ove moje kolege svi imaju neke tutoriale na YouTube-u, svako ko ima i ole malo bolju opremu, on se, što se kaže, nauči i može da radi to što radim ja, ali kada ja uradim nešto i kada se, da kažem, dok su neke manje zvezde u pitanju, ne obraćaju se toliko pažnje, ali kada se najveće među najvećima obrati meni i kada ja uradim nešto na njoj, onda svi kažu, jo, ipak je deki, deki, i tako dalje, i tako dalje.